Ti si mi nagovestila da ćemo pričati o Marsu, pa sam ja onako simbolički obukao crvenu majicu zbog šale više, mada je njegov dan bio juče. Mars je planeta nasilja. Nije sad vreme Marsa, nego trenutno je Mars u znaku bika gde baš njegove osobine nisu posebno izražene. To je položaj nekog poniženog ratnika. Tako da ovi ljudi koji recimo dobiju otkaz posla, onda nađu porodicu da se istresaju tamo, da tu svoju agresiju kojom se kupe na ulici, u firmi, nemaju gde da iskale, nego na onim najslabijima. Kada je Mars u dobrom znaku, onda se tu u kafani sa sebi ravnima. A kada je loš, onda to na onima mnogo slabijima od sebe to demonstriraju. Nažalost, u julu mesecu je bilo 6 žena koje su izgubile život upravo tih poniženih ratnika koje su htjeli da ih ostave. I znate, oni, to je jednostavno neko naše zastarelo shvatanje porodice da žena vlasništvo svog čoveka, ali hoću da kažem da ulazimo u jedan mnogo, mnogo, mnogo gori period po pitanju Marsa, posebno tamo negdje oko polovine avgusta, 14. i 15. su jako, jako loši, ali ja ne verujem da će se to manifestovati na nekom ličnom planu, već na političko nekom međunarodnom planu i kad su ovi ratovi u pitanju, jer tu na nebu se nalazi jedna zvezda, nekretnica Algol, koja predstavlja ta razaranja i predstavlja mnogo, mnogo leševa. Sa prevoda na arapski, prevod na arapski, bukvalno naziv hrpa leševa. Tako da, s obzirom na ovaj rat i na sve što se dešava, ovo bi trebalo da dovede do nečega, da se gospodari rata uozbilje, da saberu žrtve i da vide šta je epilog ovog sveg rata, jer kada na to mesto, na 18. na 26. stepen bika dođe Uran, koji vlada atomskom energijom, onda postoji realna opasnost za 2 godine u julu mesecu da dođe do neke nuklearne nesreće, katastrofe ili u slučaju rata da neko potegne nuklearno oružje. A do tada bi bilo idealno da se ovaj rat okonča i da se situacija u svetu malo smiri. Bilo bi idealno, mada ono što ste malo čas spomenuli, ovaj prevod, to nam se nikako, taj izraz ne dopada, mislim, zvuči zastrašujuće. I što ste pomenuli, kada ste pomenuli vladare, ko bi tu trebao možda, da kažem, da se dozove pamet? Osama Bin Laden ima sunce, egzaktno, tačno na toj planeti, ja znamo što je ono radio i koliko je ljudi poslao gore na nebo. Tako da, to je stvarno jedan nezgodan aspekt. Ali disciplina i odgovornost u tom nekom oko ljudi koji vode u svetsku politiku je neminovna. Međutim, mi nemamo državnike, mi ne znamo kako se oni zovu, sem predsjednika Amerike koji je onako jedan čiča izvučen iz naftalina, mislim da nešto radi, ali ni to ima viziju, ni strategiju, ni zna da li je pošao ili je došao. Zato nam jeste tako kako nam je. A mi obični smrtnici, kako to što ste rekli, kako možemo lakše da se nekako dozovemo pameti i ta disciplina kome nekako ne ide od ruke, a da se ne završi tragično, kao što smo imali prilike prethodnih dana da čitamo, šta je tu neki recept, jel tu isto zvezde mogu da nešto učine ili ne? Zvezde nam čine sutra Merkur, planeta logike. Ulazi u znak device gde će biti mnogo racionalniji i praktičniji nego dok je bio u lavu. Kad je Merkur u lavu, to je vrela glava koja napravi haos. Sad ćemo biti mnogo racionalniji, jako je dobar period za trgovinu, kupoprodaju, potpisivanje ugovora i svega onoga što smo do sada hteli, a nismo uspeli. Tako da, a Merkur vam je kao volan u kolima. Ako vi držite dobro taj volan i pratite put, nema šanse da sletite s puta. Tako da, mislim da će biti mnogo manje problema i to je dobra vez za nas od sutra, ali ako neko ne zna šta će sa tom agresijom, ako je ljut i besan, može vrlo jednostavnim postom da to kod sebe sanira, za to post i služi, i ljudi koji poste sredu i petak, bar 2 dana nedeljno, nezavisno kad su oni veliki postovi, sad će uskoro gospodinski post, tako da to je najbolji lek protiv upravo te životinje u nama ili onog dela nas za koji kažemo ovo je bilo jače od mene.